Članovi kulturno-umetničkog društva Mihajlo Pupin iz Idrija sa svojim gostima održalo je spektakularan godišnji koncert. Svoje utiske sa nama podelio je Svetislav Zakić, direktor Doma kulture Mihajlo Pupin u Idvoru. Još jedna aktivnost u okviru Pupinovih dana u Idvoru, nakon završene svečane akademije na sam dan rođenja Mihajla Pupina, nakon održane trke u čast Mihajla Pupina, danas smo imali treću aktivnost, a to je bio godišnji koncert folklora. Mi smo veoma zahvalni svim našim gostima koji su danas bili u Idvoru, to su kulturno-umetnička društva iz Zrenjanina, Čestere, Galemira, Orlovata i Crepaje. Naravno, nastupile su i sve starosne kategorije folklornog ansambla Doma kulture Mihajlo Pupin iz Idvora. Videli smo da je publika koja je bila mnogobrojna, bila veoma zadovoljna večeras, tako da nam je veoma drago kako je i ova aktivnost protekla. Ono što nas očekuje u narednom periodu nakon ove tri aktivnosti u okviru Pupinovih dana jeste pozorišna predstava Patrijarh Pavle, koja će biti održana 24. oktobra u svečanoj sali Doma kulture Mihajlo Pupin u Idvoru, a takođe poslednja aktivnost krajem oktobra biće premijera pozorišne predstave u čast Mihajla Pupina, tako da ćemo time završiti ovaj bogat, možemo da kažem, bogat program u okviru Pupinovih dana ove godine. Jedan od organizatora ovog koncerta bila je i Jelena Kalin. Evo kakvi su njeni utisci sa ovog koncerta. Folklorni ansambl Doma kulture Mihajlo Pupin večeras je održao svoj godišnji koncert. Imali smo dosta gostiju, naše prijatelje iz Zrenjanina, iz Orlovata, iz Crepe, iz Česterega. Izveli su ukupno 9 koreografija. Posvećenost je bila zaista velika i mi smo zadovoljni što smo imali prilike na prvom mestu da ugostimo naše prijatelje, da se deca druže, da razmene iskustva i da kažem, završimo ovu godinu, barem što se folklora tiče, u jednom jako lepom duhu. I ovaj koncert jedan je od manifestacija koje se održavaju u oktobru mesecu posvećenom danu Pupinovog rođendana.